Slavonija mora biti Slavonija, a ne da bude nešto drugo, samo Slavonci. Tako, stvar u svoje ruke. Tako je. Treba Slavoniju razdrma, treba Slavoniju probuditi da se ekonomski krene u neki bolji život sutra. Ovaj glas ste dobili zadnji puta, sigurno. A zbog čega ste nama dali glas? Zbog čega? Da, evo, da pitam. Pa zato što volim Slavoniju. Niko se više ne bori za Slavoniju nego oni. Ko za Boru Grubišića nije čuo? On jedini nema dlake na jeziku. Trebalo bi malo više takvih boraca i takvih ljudi koji misle na Slavoniju. Mi se borimo da nam bude bolje. I samo nek se bore i samo nek idu dalje. Samo naši. Nikakva druga stranka, nikakvi drugi. Volim svoje.